I ćao svima, dobrodošli u novi klip. Danas u današnjem klipu igramo VOD i to na našem starom akauntu. Ovo je naša 110-ka, gledajte kako lepo izgleda. Znači ona je prelepa, znači ja nemam reći za našu 110-ku. I odigrat ćemo sada jednu particu s njim. To je s njom, znači s 110-kom, i možda u sljedećoj partiji odigramo jednu partiju sa ovog Bulldoga. Znači ovaj mali tank, znači mnogo mi se sviđa, istražio sam ja i noviju, znači istražio sam novu klasu tanka, samo što nemam novca da ga kupim. Znači moram da igram sa nekim mali tankovi da bi zaradao pare. Ali ajde prvo da odigramo sa 110-kom, idemo u borbu. I evo krećemo, znači čekamo da se igrači, vidite da smo mi kao po snazi najjači. Znači evo sad ćemo da vidimo koji tu tenkovi ima, znači evo ovo je dobar. Pa dobro, sad ćemo da vidimo šta će da se desi. Ima jedan Cromwell, ima Tigar dvojka, dobro, mimo oni šta imaju. Pa mjerit ćemo se da vidimo ko je bolji. I ajde da počnemo, ajde me učitavaj si čovječek. Šta, puste nas da se bijemo? Ne, idemo. Idemo prijatelju. Znači mi smo sada teški tank, jako smo spori. Nemamo neku veliku brzinu. Dobri smo jer teže da se probijemo, ali ako nas ne napiju, pečeni smo. Tako da samo krivimo, naprimjer kod ove moje 110-ke samo treba da sakrijem ovaj moj donji deo. I ništa ne treba da se sekiram, mislim. Sad kad sam ovako među ovima, opa! Malo sam se zanjao. Među ovim tenkovima samo trebam donji deo da sakrijem i da baš ne budem prvi koji će da raspale. Opa, to je 1-1 već se su pobjeli. To su ovi mali, oni ovdje prvi da se biju. Prvo ovdje da spota. Sad ćemo da vidimo. Evo ih tamo. Evo gledamo i naša posla. Manjamo oni tamo. Evo ovdje neki šančo može da otkrije neko. Ali mislim da još niko nije stigao. Sad ćemo da se spustimo još, da priđemo bliže. Ovako, opa. Da priđemo mi još bliže. Evo već je pucaju boje, 3-2 vodimo, to je dobro. Mada to još ništa ne znači. Sad ćemo da vidimo još, nismo imali priliku da opalimo. Oni svi gledaju na ovamo, a ne očekuju dozvolu da neko ne iđe. Iako je to veliko, mislim vidim da zauzimamo bazu, možda to brane bazu, da pucaju neko napadaju bazu. Ali koja je fora, mislim ono još je tek početak, nema sve mi da uzemo bazu. Znači treba pravo vidite gore vode 4-3 gore. Pazite bio dozvol samo da ne iđe ovo, ovom tamo imamo mišano. Evo ga. Opa. Da sam nema da ti jesi. Ajde puni se, puni. Idemo, bam! Tako je prijatelji. Držimo ga tu još. Ajde vrati se. Idemo. Paaaaaa! To sam promašio. Držim da mi šamo još, mi ću da pustam. Ovo je drugi. 100% ima ovaj, ali tu iza kuće. Nema ništa. Ajde, izađi, ajde. Evo ne mogu da od kuću da ga pogodim. Ne smijem da puknem ovdje granata bez veze. Evo ih još.
Jao, mislio sam će da još lele, gle šta su, jao, kako ne puni bre ti vremo prijatelju bre. Puni da pucam. Jebem ti mišan, jebem ti pušku. Ti si moj, ne može da reš, ne može. Šta je bre s ovi tenkovi bre, šta je da mu pogodim? Ajde. Jebem ti mišani topi i vozača i... Sad se pomerio. Opa. Drvni me neko, znači provalili smo dakle pucati, ali na ovdje secka. Zabavimo 2-3 puta zavode. Idemo tamo se spustimo. Ajde be, mi smo be, znači ovdje tu se štekam. Kod tetka neka. Ovog tamo koji mogu da namješali ovdje. Izgubili smo ga, ne smijemo se otvaramo oko, nije pametno. Beži za kuće. Ajde se krijemo bar bokove, ovo tu čekujemo da neđe ovi. Evo ga neko tamo, ne vidim. Krećem se obrate, znači... To, bravo momci. Kad sam ja bot, ne mora ste i botovi. Ovo tamo mogu ja. O jebem ti, opa, vidjeli me. Šta mi boga laga be, kako ovo idem, ali nisam mu dao gazi. Kako promašim je uvijek? Opa. Puši! Idemo 1 na 1. Stalo negdje, što kao se ne mogu pogoditi. Ali sam na otvorenom. Evo ga. O bre, u tank ti jebem bre. Jebite me, ako mi je, motor me sad pucaj, kad sam blesan. Ajde, pucaj me. Jao, ajde bre, otvori se pucaj. Evo ga. Ima 5%, ako ga ne mogu. Da sam je pogodio, nije ovaj mene ubio, da sam pogodio ono tamo. Koji sam bot, nisam ga ubio. Izmirao sam mnogo zbog ove partije. Znači mnogo zbog partije stvarno, znači najjači sam bio, mogu sam lagano da bijem sve ove. Puknem, znači ja nisam ovo prvi put kad sam pogodio da sam tad nešto skinuo, ostalo ništa. Znači idemo samo da vidimo kako je završila partija, ali ja ono kao bot sam neki, bolje sam pustio bota da igra nego ja da igram svoj tank. Ne igrao što izgubio jer sam glupo izgubio, znači što ja sam mogao ladan 2-3 da smaknem i to bilo da sam rešen, možda im čak i vodili. Evo evo moji 3 saborca, trojica, evo i gore. Ovaj možda zakasao, njega će prebu sigurno, znači ovi oduzgo može, on može otkrije. Može da otkrije, a ovi oduzgo da pucaju, gdje sam ja trebao da stanem gore i samo da atakujem, mada pitanje je šta bi vi uradili da bi krenuli napred. Ajde, čekamo da se završi partija, da vidimo šta se desi. Da vidimo, znači ovi, pa da, čekaju šta će da je drugo. Čekaju samo tu, štekali se. Evo ga ovaj dole što je jedino sam. Ono što i njihovih nema tu da, evo ga, tu je. Iza je, znači nema njihovih da zauzima bazu ili nešto, nek ima više. Moj savjet ovom je da ne mrda odavde, znači ako ovaj tamo na promunji njušku, ovaj će ga spota, ovi će ga pucaju. Znači bolje nek stoji tu, ja ne bi mrdao.
Sad koliko mu je pametno ovo što radi. Sve je okej dok ne izađe gore. Znači, evo eto, dajmo ga tamo. Znači, jedan tamo, a uglavnom svi okrenuli tamo, sad će onda izađe odavde će prebilo. Evo, dospolja tamo ne izgubio je se. Sad ćemo da vidimo što će da bude. Svi onda trojice tamo gledaju u suprotnu stranu od ovog tanka. Jer gledaju tamo koji je bio blizu. A ovaj tank, evo sad ćemo da gledaju. Ja znao sam gleda tamo. Ovo sam ja i ovaj gleda tamo, svi gleda tamo, znači znao sam. A ovaj Sam je tu. Sad pitanje je dakle, da li da ga ostave samo ili da ga nišane tamo. I on se samo šeta da nije glupo da izađe tamo, znači ono... Ova partija još 5 minuta traje, znači ako se tad ne porokaju. Ovi moji troje na brdo su govorim, no ovo je nezgodno da je krenu na njih. Znači ako ih ima više, nezgodno je da krenete na gore. Mislim, 3 topa, oni sigurno nemaju svi po 100 HP-a. Sad ćemo da vidimo što će se desi. Ne treba da mrda onako, ne treba da ide. Uopšte. Gde ćeš bre prijatelju bre? Op. Op, evo, pogodi ovog, sada Kvaj puca. Pa pucaj ga sad, šta tamo da radiš, ajde. Šta, ko si ćelo zaletao tamo? Ovo je dobio po guzicu. Zacijepimo ga dobro. Sad ćemo da imamo se, evo, da li ovaj Sam tu? Jeste ovaj gore, op, evo i tamo jedan 27% ovih zbica, možda ga smune dobro. Ajde sad, opa, njihovo. Ajde, bam, čekaj, gdje je ovaj? Ajde, ve dvojice ste pucate ga, još ste vidite škaši, on ih je otkrio sad. Sad ćemo da vidimo. Opa, ih vamo dvojica. Ovaj, malo što će napraviti. Čekaj, taj. Ništa. Gdje ćeš već da napunim? Op, raspotao si ih, evo i tu dvojica. Tamo jedan treći. Gdje je rest? Ovdje su, dole su nas srednja tanka, znači fali teško, tamo su srednji. Što su još jedan srednji fali lovac teški. Neće ovo se završi, ovo će da bude ono kada stekne vreme, ako ne, jer niko ne sme da izađe. Evo koji dvojica tu drže, dvojica tamo gore drže. Čedimo i gore, evo ga. Ajde. Uštekao se, ne može da ga pogodi. Drži ga on nišano, ništa. Nije ni ovaj dole ludo mrdne. Pukao je moj, šta je gađao sad, ne znam. Ovo tamo ušte. Majak, ništa. Još 3 minuta. Ajde vi strčite, ispustite se i toliko. Ja ovaj se penje tamo, vidio sam ga na bedem. Ali on se vraća, ne sme, evo ga ovaj. Niko ne sme da izađe, ovaj sos. Ovaj 7% treba da nišani ovu stranu ovdje. Ali evo ga teški tank tu. Ne izlazi nikako. Promaši jedan, drugi su promašili ništa. Još 2 minuta i opa pukao jedan, znaš ko je to pukao? Pukao je na brdu jedan, ej jebik. Sad će pukne ovaj drugi, znači to je već izgubljena partija, nema ga pukao sad. Pukao je onaj tamo, opa 2 idu u rush. 2 idu u rush, neko pukao, neki pukni, ništa. Puca još jednom ajde, oni sad idu, to ništa nije, pali ga sad. Ajde, to, bravo, nisi ti.
Ostaje još jedan gore 6%, znači idemo reći da s njim bude. Pa dolazi i da bude još 10 puta jače, ništa ne znači. Sad neko njega ne vide valjda još. Ali ovaj zna da je tu, evo ga. Idemo, pa. Izgubili smo partiju 15-10 i to nam je to, evo ga lovac gore se pojavio. Vidim da sam dobio nešto pošto je ovo prva partija, ali nisam pobedio i ga šta da radim. Izgubio sam samo pare. Timski rezultat. Pa ja još imam najbolji ispad, dobro, dobri su dobri. Sve sam si u minus. I pošto je ova partija baš dugo trajala, da ne ubacam klip 3 godine, prekinut ću pa ću u sljedećem klipu da snimimo sa nekim drugim tankom. I ljudi, vidimo se u narednom klipu. Ćao!